Ljudi, dobrodošli u moj novi video, evo nas u Opu, znači novi dan. Riba se hrani, Đura hrani ribu. A pogledajte ovo šta smo vidjeli. Šta nas je dočekalo, pogledajte kolika glava ta stalovika. Znači ovo ima oko 6-7, možda i 8 kg. Znači ogroman. Pogledajte. Tako da, zabacili smo štapove. Čekamo jajce. Jajce je krenuo. Trebao bi već da bude ovdje. Da zabaci i on. Vidimo se u nastavku klipa kad dođe jajce. Ljudi, znači ne možemo više, pecamo, voda je jako bistra. Kao što sam rekao, zadnjih 15 dana šaran tam više ne radi. Evo ga jajac, vadi štap. Vadi štap, pakuje se. Ja sam izvadio štap, krenuo sam da pakujem i sad trebam da stavim štap u ovo. A pogledajte, samo pogledajte koliko smrdi buba je ovdje. U pitanju. Pogledajte ovo, koliko se nakupilo, ima ih jedno 200, brate. Sad ja ovo trebam da sve da ih očistim, brate, odavde, ali ostavit ću užasno smrad, tako da ću morati da operem. Evo, malo bolje da vidite, šta je to? U pitanju. Ej, daj da ispričamo o smrdi bubama nešto. Šta, mnogo smrde ima. Pošto ih stvarno mnogo ima. Ukoliko ih malo jače pipnete, ona će da pukne i da ostavi taj smrad. A ukoliko je lagano uhvatite, ovako. A, beš! Lagano uhvatite, e ovako, ako lagano uhvatite, neće nikada pustiti. Tako da, kad god vidite smrdi bubu ili je petardirajte. Ovako. Obla. Ili ovako, ili lagano je uhvatite, lagano je uhvatite. Ona neće da zasmrdi. Čekaj, samo će. Sama će zasmrditi. A, uuu! Otpalo je sto njih. Imaš to, pa završavamo. Mi se vidimo, idemo možda na drugo mjesto, možda i kući, vidjet ćemo. Ćao. Vidjeli ste me jučer sa jajcem, otišli smo kući, evo me kod Stanka. Znači jutro je, bio sam kod njega, prespavao sam i sad idemo na pecanje opet. Znači cijemo neprestalno. U Zemunu smo sada. U Zemunu smo. Sad ćemo u Zemunu da probamo nešto da odradimo. Trenutno lokacija Zemun. Sad ćemo da vidimo. Znači sve smo uzeli. Kevi Zemun. Idemo da probamo na Dunavu. Šta da probamo, idemo da pokidamo bre na Dunavu. Idemo da pokidamo bre, uzaj šećerac bre, uzaj kilo šećerac. Don na Dunavu da pokidamo bre. Snimi ovdje kako je magla iznad Dunavu, vidite ovdje kako je lepo bre. Mislim ne vidite sigurno. Ne vidite ništa bre, pa evo ga Luna Park je tu. Ako hoćete djecu da dovedete da se igraju, potrošite para, samo izvolite ovdje. Ko će da potroši? Besplatna reklama. Što više da se voze djeca. Možete i vi utići na sudaranje. Da se voze djeca da im ne bude dobro. Tako je, tako je. Evo, pogledajte naprijed. Pretplatite se na kanal Pecanje u pokušaju. Obavezno. Da idu do 5000, da prestignu i mene. Može. Vidimo se kad stignemo na Dunav. Iako bude bilo nešto. Evo smo. Iznali smo sve što imamo. Parkiranje auto. I krećemo polako. Evo ga, Stanko nosi. Idemo u šarane. Idemo u šarane. Tako je, sad prvo što trebamo da uradimo, to je da pređemo ovaj put. I da idemo preko ovog parkića. Ovo se može zvati otprilike urban fishing, zato što pecamo u centru grada, maltene. Tako je. Ovdje je Savezno izvršno veće, ovdje je granica Zemuna i Novog Beograda, otprilike, još je Zemun. Ne, lažem, ovo je već Novi Beograd. Ali je Zemunski kej. Novi Beograd. Zemunski kej na Novom Beogradu. Tako je. Idemo, kelije. Opa. Prešli smo, put, uspešno. Idemo, dobro, idemo preko zelenila, seljaci, šta ćeš? A dobro, mi smo iz prirode. Mi smo Vojvođani. Vojvođani! Vojvođani, Beograđani, mami su. Jeste vi iz Beograda? Ne, ja sam pored Beograda. Ljudi, pogledajte šta sve nosim jednom rukom, tako da čujemo se posla. Trebali smo biti ranije, znaš, dovati mi ruze tu. Što radim iz ruze tu? Sad do 11 treba da ubija, da ubija. Evo nas ljudi, pogledaj to.
Tu smo. Spuštamo se. Dobro, Stanko se spušta kroz travu, ja ću ovom stazom ovdje. Gdje ćemo? U pola, ja, malo bolje. Mada i nije, to je to. Sad gledaj, top pozicija mu je, brate, do ovog crvenog čanta. Aha. I ovo, ovdje ćemo. Dobar. Ljudi, odlučili smo, znači, ovdje ćemo ga preći. Ovdje. Jeste, ovdje je bilo neko šilje, kaže Stanko da je bilo dobro baš da zaštiti od vetra, ali šta je tu je? Sve ovdje je bilo zaklonjeno, sve, vidite, konoplja se. Da, to možete vidjeti kod njega na kanalu, u prethodnim videoklipovima koji je izbacio. Da je s ovog mjesta, ali i drugačije, malo drugačije. Tako da, to je to. Raspakujemo se. Pa imat ćemo i hladovinu ovdje. Da, imamo i hladovinu. Tako da, čao, pozdrav, uživajte i lajkajte. Pozdrav, braćo, čao. Sestre. Sad, ljudi, šta je sljedeće? Sljedeće je, znači, hranjenje. Pecamo ga na šećerac. Vidi se. Na šećerac. Samo na šećerac, hranit ćemo ga sa šećercom. Evo, ovdje smo stavili, pošto još malo zaleđen blago, stavili smo malo da se... Za udicu, malo da se opusti. Znači, pecat ćemo ga otprilike gdje je siva Honda. Ovamo. Otprilike, sad ću da odem ovdje na ponton, pa ćemo ga sa pontona nahraniti. Tako je. Jer nam je mnogo preciznije i jednostavnije odande da to radimo nego odavde da se patimo s raketom i zajebancijama. Tako je. Tako da ću sa pontona nahraniti, evo to ćete sada vidjeti. Ajmo. Znači, javljamo vam se kad on stigne do tamo. Evo ga još jednom pogledajte onaj brod veliki. Pogledajte ovu vodu veliku. To je to. Eno ga Stanko tamo, gledajte, tamo hrani, sad će da ide ovamo. Evo ga. Eno ga Stanku. Hranjenje može da počne. Ja se nadam da se vidi, eno ga tamo još hrani. Znači, ako se ne vidi, probat ćemo sa zoomom da sredimo to. Možda ga, tako kako ga upravo gledate sad. To je to. To je to, upravo je bacio sve. Mislim, bacio dovoljno, nije sve. Ostavit ćeš malo, eno ga još baci. Dobro, nema veze. Vidimo se poslije, ljudi, krećemo sa raspakivanjem. Evo, ja sam već raspakao jedan štap. Znači, dlaka je jedno zrno, ali morat ću skidam dlake, tako da ćemo pecati na direktno. Čujemo se i vidimo se poslije. Palite like, uživajte u nastavku klipa, iako ne bude bilo ulova. Iako bude, čao. I evo nas, posle malo dužeg vremena, ništa se ne javlja. Trenutna lokacija je na Tamišu, smo u Opovu. Opovo. Jeste se proširio malo, no došao je Tamiš, ali. Tamo se nadošao i Košava ga uznemiruje. Košava, Šiba samo zvoni. Šiba, Košavica, ali dobro. Možete i da čujete preko mikrofona. Šta će Košava nama da smeta? Ništa. Pa šta može da smeta? Malo Košave. Zabacili smo, znači, štapove, ništa se ne javlja. Dobro, tek smo došli. Evo, vidi kako rade štapovi. Evo, rade štapovi, ali od vjetra. Od vjetra rade. Štapovi ga bude zuno. Znači, ima se čuje drill. Da. Drill, ima se, malo samo čuje. Drill, malo zuno. Evo, ovako će da se čuje, pogledaj to. I to. Tako će da se čuje. Tako. Malo prije su bili ovdje labudovi, patke. Znači, napravili su haos. Znači, zakače nam najlon, pa... Ja sam pokidao zbog njih. Zakačio mi najlon labud. I umrasilo se negdje, vukao je po dnu. Zašto je tu plitko jako. Ako ima metar. Ma nema metar. Nema? Nema ni metar, eto. 70 cm, 80 cm. 70 cm. To je to, javljamo vam se poslije ako budemo uhvatili nešto, ako ne,
dobro je. Ne, a vez, izlazi ovako klip. Bar smo na vodi. Vodi. Tako je. Tako je. Tako je. Uživam. Gotovo, kraj se dana. Tužno, ali istinito, pogledaj to. Tala se pravi. Da, bre, pa Dunav ide uzvodno, vidi. Uzvodno more. Ide. Pogledaj kako se riješi. More, kao, baš kao bura da duva. Znaš što, ne može se peti. Ne vredi. Spakovali smo se. Imali smo dobru volju, brat menadžer i ja, ali... Ništa šipac, toga, ništa toga. Šipac, šipac. Idemo sad na pes. Biće bolje, sad ćemo na pesu malo falsove da zagrejemo. Možda ćemo posle i po hiricu neku da odigramo, vidjet ćemo. Mogli bi, mogli bi. I da snimimo možda malo. Da, da. All in, all in. All in, sve. All in. Dva keca u rukavu. All in. To je to, vidimo se. Uživajte u nastavku klipa, nismo još završili. Idemo dalje u video. Tek smo počeli. Tako je, čao. Evo ljudi, da đubre je upalo, znači puno kesica u Dunav. Tanko, da, mora da je upeca. Da ne budemo svinje, jebi ga. Da počistimo za drugima. Jova, duva, vetar! Aj mere dovo! A tebi je ovo, mere dovo svako. Ja sve svako vidim. Diži pa šta bude? Oh, evo ga! Wow. Idemo bre! Pa. Evo je bre! Bravo, mačko! Tako je bre! Pogledajte kakav kapitalac bre! Ste vidjeli? Evo vidiš, dođu ovdje, piju laško 0% i onda bre, bacaju vodu i ostavljaju na obalu. Pravi sve su pijani. Jebem li vam bre, bacer bre. Lako se baca bre, dobro, to je prirodno. Sad ću mi ovo da pokupim. Sad ćemo mi da pokupimo ovo. A mi se vidimo, pozdrav, znači bacit ćemo i ovo. Evo, i ovo. Sve ćemo da očistimo. Vidimo se u nastavku, pa čao.